tema koje O svim stvarima, kada bismo imali bar jedan kanal koji je srpski. Ko bi sponzorisao takav jedan kanal u Srbiji? Pa valjda ima Srba u svetu ako smo mi tolika beda. Da li bi to bila dijaspora, jel da? Pa možda bi to moglo da bude, ali dijaspora nema nikakve šanse. To je jedna od komponenti na ovom prostoru koju prosto svaka vlast do sada je ignorisala. Dijaspora je uvek uziman novac i on je uvek negde preusmerovan, samo nije tam na one stvari koje njih bole. Dakle, Srbi u dijaspori imaju veću emotivnu i potrebu, a i nostalgiju za ovim prostorom. Mnogi od njih zaista žele da pomognu i svojim rođacima na ovim prostorima. Oni to rade. Mislim, čak se i u podacima i u Skupštini govori o tome koliko oni dovuku novaca i sredstava na ovaj prostor, ali on se nikad ne uključio na to. Bilo je ljudi koji su hteli da naprave kanal, recimo. Ja sam čak i zanimljivo je ne samo s aspekta dijaspore, recimo Srpska pravoslavna crkva bi mogla da ima isto svoj kanal. Jer mi kad se prebrojavamo, onda recimo vrlo zanimljivo da u vojsci je 86%, uglavnom između 84% i 86% vojnika kažu da su pravoslavci. Nije onda normalno da ne mogu da se obrate pravoslavci sa nekog kanala, kao što ima četvrti kanal u Grčkoj, jer tamo se sveštenici pojavljuju po ceo 24 sata i prenose čak i sve te liturgije subotom i nedeljom i sve crkvene praznike imaju direktne prenose. I nikome to ne smeta u demokratiji i u Evropi, budući da su i članica NATO i Evropske unije. A mi ne možemo da dođemo u tu priliku da naš sveštenik se obrati svom narodu. Pa čak i sveštenici zaziru od toga, kaže, pa ko bi nam to napravio? Pa kaže, pa svi smo mi deo te crkve. Među vernicima su i kamermani, i organizatori, i režiseri. S lakoćom bi se napravio jedan mali studio sa dve stolice i jednim stolom i snimila emisija koja utiče na našu duhovnost. Mi na sreću sad smo dobili patrijarha za kog mislim da će biti pravi vođa Srpske pravoslavne crkve, ali bih voleo da isto takvu vođu imamo i u državi. Dobro, i da se vratimo na kratko na sadržaj vaše knjige, mada mnoge teme i mnoge informacije koje smo pomenuli do sada upravo jesu srž ovoga što ja držim sada u rukama. Konkretno da kažemo da se u knjizi nalaze spisi sa 18 konferencija za novinare koje ste vi održali kao portparol Vojske Jugoslavije. Meni je posebno bila zanimljiva 7. i 8. Da li se sećate koji je period pred 5. oktobra, posle 5. oktobra? Aha, to su te. Pa, da, bilo je zanimljivo. Da ne otkrijemo gledalcima sve, ali mi smo imali jedan veliki problem budući da smo sistemci. Znači, vojska u suštini treba da brani državu i narod i uopšte nije važno ko je u vlasti. I toga smo se mi pridržavali, a da političari toga nisu bili očigledno dovoljno svesni i stalno su zazirali od nas kako ćemo mi da postupimo prilikom bilo kakve promjene vlasti. Tako smo imali pritisak i vlasti tadašnje Miloševićeve, ali i buduće vlasti koja je došla 5. oktobra. Neprestano su oni nas analizirali, insistirali su da govorimo što više podataka o sebi. Vrlo je bilo zanimljivo da upravo sadašnja vlast koja je bila demokratska po svom nazivu od početka, dakle, i dok je bila u opoziciji, da su izuzetno insistirali da se mi otvorimo i da kažemo sve što znamo o sebi. Toliko su tražili da su nevladine organizacije insistirali da idu na naše vatrene položaje, pa smo i to omogućili. Bili su svi na vatrenim položajima. Nijedna vojska na planeti ne bi dozvolila da u jedinicu uđe novinar, jer to nije način, jer vojska treba da ima vojnu tajnu. Oni su pričali i njihovi zagovornici, ti njihovi posrednici, oni koji su se trudili da ih što pre dovedu na vlast, da vojska nema razloga da ima tajne. Iako, recimo, bilo bi zanimljivo, budući da žele da idu u NATO i u
sarađuju sa vojskom Sjedinjenih Američkih Država, kad bi oni znali šta je sve pod tajnom u SAD-u. Prosto nije normalno koliko sistema tamo ima sa tajnama i u NASA, i u Agenciji za nacionalnu bezbednost SAD-a, i u DIA, u CIA, u NATO-u. Nenormalno je koliko čuvaju tajne i šta se čuvaju. Ne možete, ako imate neko oružje koje je potencijalno vredno da kažete da ga imate, jer ste neprijatelju potencijalnom dali podatke. Dakle, mi smo imali problem jer su toliko želeli da saznaju i mi smo, budući da nismo bili dovoljno snažni, nismo imali šta da čuvamo, jer ako vojska nije dobila novac za osavremenjavanje od 1985. godine, onda je prosto bilo smešno da ne kažeš, pa mi nemamo čime da vas branimo. Mislim, vi morate da shvatite da tih 36 aviona, MiG-29, nemaju čak ni kompletne sisteme. Nismo kupili jer nismo dobili novac. Tako da tih 36 aviona koje tada tamo neke 1987. godine ili neke približne godine nisu mogle da obavljaju svoje zadatke ni tada, a kamoli sada, jer sad je zanimljivo da neko priča da je 6 aviona koje sad imamo i remontovanih neka avijacija, to je prosto smešno, mislim, ja tu samo jedan cifra. Da, samo kraj ćemo se dotaći trenutne situacije u vojsci. Dakle, prosto je nelogično je koliko su insistirali, a taj period pre 5. oktobera bio zanimljiv zbog toga što su bili izbori. Mi smo imali problem i jer je vlast koja je bila prethodno želela i preko vojske da ostane u vlasti, a nova, ljudi koji su mislili da će osvojiti vlast i koji su osvojili 5. oktobra su isto želeli preko vojske utjecaj. I oni su to sve demonstrirali. Mislim, to prosto ne treba ni pričati jer smo svi svedoci kako se dogodio i 24. septembar i 5. oktobar, ali vojska je tada imala pripremljene dve konferencije za novinare. Ja sam ih objavio. Dakle, ja sam objavio tekstove koje sam kao portparol trebao da kažem, a onda je general Pavković zaključio da bi bilo to možda pogrešan potez iz prostog razloga što bi stvorili još veći animozitet prema vojsci od strane nove vlasti, koja je na neki način ipak više bila priklonjena Zapadu. Znači, ona je politizowana, ne mi. I drugo što nismo želili da izazovemo veće tenzije u društvu. Dakle, već su bile dovoljne tenzije, samo je trebalo još i vojska da se u to umeša. Mi se apsolutno nismo umešali, što je dokazano, jer ni na šta nije reagovala vojska, iako su priče oko toga šta je sve mogla da uradi vojska i moguće i tačne. Dakle, vojska je mnogo mogla zla da načini, ali malo dobra, pa se opredelila više za ovo da ne učini zlo. Mi ćemo ostaviti našim gledalcima da sami pročitaju šta se sve nalazi u ovoj knjizi i kakvih sve podataka može da se nađe u 18 saopštenja konferencija za novinare koje ste upravo vi napisali i vodili. I hajde da kažemo našim gledalcima koji su zainteresovani da dođu do ove knjige, Srpski bestseller. Ja sam tu često komplikovao to, kažem ljudima, pogledajte moj sajt i onda mnogi nemaju internet i zadžaba sam to rekao. Mislim da je najbolje da mi se jave na moj mobilni telefon 062-448-964. I to je to. Jel' tako? Dobro, i svakako obogate i svoje znanje. Ja ću im objasniti kako je najlakše i kako će su najmanje novaca da dođu, jer ima jako mnogo komplikovanih načina da se dođe do knjige. I pošto se polako bližimo kraju večerašnje emisije, ja mislim da ono što je trenutno aktuelno i izjava od pre nekoliko dana našeg ministra odbrane Dragana Šutanovca jeste da se sledeće godine u ovo vreme neće ići u vojsku, da vojnog roka više neće biti. Pa to govori dve stvari. Da će se profesionalizovati vojska, što svaki razuman čovjek treba tome da teži. I verovatno hoće na nekom nivou, ali mislim da to neće biti dovoljno
snažna vojska da obavi osnovni zadatak vojske, a to je da čuva državu i narod. Dakle, vojska koja se bude sada profesionalizovala neće imati dovoljno novaca da ima i savremeno naoružanje, savremenu tehniku, a bojim se da može da bude vojska koja zavisi od drugih, tako da taj put bude direktan put prema NATO-u na jedan perfidan način, jer da bi neka vojska bila savremena, ona mora da ima savremeno naoružanje, da bi mogla uopšte da obavi svoj zadatak. Savremeno naoružanje može da se ili proizvede na svojoj teritoriji, što je najskuplja varijanta, dakle, treba kompletnu industriju od početka i sve ostalo uraditi. To je varijanta u koju ne treba ni verovati i mi sigurno nećemo to uraditi, što je radio Josip Broz kad smo imali svoje avione i svoje tenkove i čak i najbolje tenkove u svetu, kao što je T-84. Ali je sigurno da ćemo na nekog morati da se oslonimo, istok ili zapad. U ovoj varijanti je teško i pomisliti na istok. Dakle, neverovatna je varijanta iz prostog razloga što se političari jako kažu da je naša politika na četiri stuba. Ona je suštinski okrenuta Evropskoj uniji. I kako je okrenuta Evropskoj uniji, to znači zapadu, mi ćemo verovatno imati vezu najpre preko partnerstva za NIR u nekoj sljedećoj varijanti sa NATO-om, a to znači da je sve protokolarno određeno. Mi treba da postanemo deo NATO-a, kažem, na perfidan način. I tada nam se opet podrazumeva da će nas trošiti kao topovsko meso u Afganistanu, Iraku i sve ono što mi ne želimo da se dogodi, dogodit će se tim gestom profesionalizacije koja je izuzetno razumna, jer zašto bismo mi imali komplikovanije sisteme, jer svi su loši sisteme od profesionalne vojske, ali je to i najskuplji sistem. Ne postoji, mi nemamo para za profesionalizaciju. Mi sad izdvajamo možda nešto oko 2000 dolara po vojniku, čak i ne verujem ni toliko, a recimo američki vojnik košta negde oko 225.000 dolara godišnje. Tako da, naravno, ne mislim da ćemo mi imati avakse i rakete koje interkontinentalne i nosače aviona, jer to se ulazi u tu cenu koštanja, ali bilo bi dobro da bar imaju naši vojnici šta da jedu. Doktore Radišiću, bilo mi je zadovoljstvo što ste večeras bili gost sa povodom televizije AS. I vama hvala. I ne sumnjam da ima još barem 20 tema na koje može da se napravi jedna ovakva emisija. Stoga ćemo se i u narednom periodu družiti sa vama. Hvala. Hvala vam lepo, poštovani gledalci. Naš večerašnji gost bio je profesor dr. Svetozar Radišić. A mi se vidimo i narednog utorka u 22:15. Lako noć.